pupce malo moje okupat, koliko da mi budeš čista Uskrs, moraš, ide, sutra je Uskrs, i koliko se ide kupati. Tako, puljo kupat će koka svog maloga. Ajde, polako samo, ne boj se ništa, polako. Polako, ribice, polako. Malo ćemo nježno samo, polako da uzmemo ovo, pa ćemo ga polako. Tako, lijepo, bravo. Koliko se kupa? Bravo, kaže ona, koliko se kupa? Bravo, puljo kupa, da. Puljo kupa, malog svog tijedvica, malo tvoje. Joj, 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 kako će ti meni tu čeka namještaš, čeka, čeka, čeka. Tako, čeka, čeka, čeka. Bravo, bravo, ne boj se ništa. Samo tako. Tako, polako. Tako. Tako. Ne smijemo samo po malim okicama. Ne smijemo, bravo. Ići ti meni, joj, čekaj, puljo, mora malo oprati ovaj drugi dio. Ma da, čekaj, čekaj, polako samo. Čekaj, sad ćemo te malo pustiti da se ti sam malo brčkaš. Evo, ovako. Bravo, bravo, ajde malo, tako. Bravo, ma to, pilence moje. E, čekaj, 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 čekaj. Evo, tako. Tako, puljo, pusti malo da malo koko se igra u vodi. Pa da. Čekaj, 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 kokica malo. Ne boj se. Znaš da ću...